Dobar dan, drage dame, i dobrodošle u još jednu epizodu podcasta Moć istinitih priča. Moje ime je Vanja Banović, a priča današnje žene je trajala punih 12 godina. I za sve to vreme ona je slušala doktore koji su joj govorili da nema šanse da ona i suprug ostanu trudni prirodnim putem. Međutim, nakon 12 godina to se desilo, ona će da vam ispriča kako, kada i šta. Ona je za tih 12 godina obišla sve moguće klinike za vantelesnu oplodnju u Srbiji, bila je u Češkoj, bila je u zvanično proglašenoj najboljoj klinici za vantelesnu oplodnju u Londonu, bila je kod travara, bila je kod raznoraznih ljudi probajući narodnu medicinu. Znači sve što možete da zamislite i na čega možete da pomislite da biste možda vi to uradile, ona je bila. Išla je naravno i po manastirima i u Srbiji i u Crnoj Gori. Znači sve što možete da zamislite, ona je uradila. I nakon 12 godina, kako ona kaže, kada su muž i ona u nekom momentu popili možda 1 ili 2 čašice vina više, ona je ostala prirodnim putem trudna. Moja današnja gošća je iz Prokuplja, Danijela Dučić. Ćao, Danijela. Zdravo, Vanja. Dobro sam te najavila, sve istina, jel da? Da, sad to tako ukratko kad kažeš, ja premotavam film u glavi, bilo je tu svega i svačega, da. Ali ti si onako lepo to sažela. Pa jeste. Da, čućemo mi sve danas od tebe i iskreno tvoja priča je ne samo što je neverovatna, način na koji si ti meni prvi put ispričala svoju priču je toliko pozitivan i toliko direktan i iskren i energičan da ja iskreno jedva čekam da naše gledateljke čuju kroz šta si ti tu sve prošla. Pa ajde da krenemo od početka. Ti i suprug još davno, kada si imala 30 godina, ste odlučili da krenete u ovaj projekat Beba, kako ga ja zovem, i odlučili ste da preskočite sve klinike u Srbiji odmah i da krenete odmah na prvu vantelesnu prag. Zašto? Pa u suštini mi sa mojih 30 godina kad smo odlučili da želimo da imamo dete, mi smo jako brzo krenuli u preglede kod doktora, ispitivanja, jer se nije dešavala trudnoća. Svi kažu sačekaš par meseci, pa ako ne ide, kreni da ispituješ zašto ne ide. I mi smo sve tako i radili i u stvari brzo su meni rekli da je potrebno da uradimo produvavanje jajovoda. I to smo radili ovdje u Beogradu, u Narodnom frontu, pošto mi živimo u Beogradu i to produvavanje nije bilo uspešno. I mene su posle toga poslali na histerolaparoskopiju. Ja sam otišla na tu intervenciju i nakon te intervencije je meni doktor koji je to radio rekao da su meni jajovodi ostali zapušeni jer on nije te neke izrasline mogao da skloni i definitivno mi moramo da idemo na vantelesnu. Znači da to uopšte ne može da se ukloni, je li da će to stalno da bude problem? Tako je, da on prosto hiruškom intervencijom to nije mogao da reši. I mi kad smo to čuli, mi smo krenuli u tu priču vantelesne oplodnje i prva stvar koju smo radili, jer je to bilo u to vreme, verujem da je tako i sada, nisam sigurna, morali smo da uradimo 3 inseminacije. Da, i sad je tako. I uradili smo te 3 inseminacije, naravno tu se ništa nije desilo, ali smo brzo shvatili da i suprug ima jako loš spermogram. I to je bila potvrda da mi prirodno ne možemo da ostanemo trudni i mi smo onda se odlučili da idemo direktno u Prag. U to vreme je moja sestra od strica ostala trudna u Pragu i tada, prema svim saznanjima koje smo mi imali, to je bila najuspešnija klinika u regionu, da kažem. I mi nismo htjeli da razmišljamo uopšte o drugim opcijama, nego smo odlučili da odemo u Prag.
Imali smo podršku i naših roditelja, jer sve te vantelesne jako dobro znaš koštaju. I mi smo otišli u Prag i moja svest o tome je bila idem i tamo ću ostati trudna. I to je to. Ja sam apsolutno bila ubeđena da se ja iz Praga vraćam trudna. Nažalost, meni ta prva vantelesna u Pragu nije uspela i to je za mene psihički bio strašan udarac. Ja to nikako nisam mogla da prihvatim. Mnogo mi je bilo teško i onda je moja sestra me zamolila da bi se vratila u balans, da krenem da koristim Bachove kapi. To su cvetne esencije, prirodni preparati koje danas u Srbiji ne znam koliko je ljudima poznato. Ja sam za to čula tada i tada sam srela devojku koja je u tom trenutku imala isti problem. Zapravo sličan problem kao ja. Ona je ostajala trudna, ali nije mogla da zadrži trudnoću. I na kraju je 8. njena trudnoća izgurala je do kraja, jer je otišla na kliniku i rekla, ljudi, ja sam ponovo trudna, bit ću vaše zamorče, radite sa mnom šta hoćete. I ona je iznala trudnoću, međutim rodila je bebu koja nije bila zdrava. Sve te njene priče su se dešavale pre mog upoznavanja sa njom. U momentu kad sam ja nju upoznala, ona je nosila zdravu trudnoću i hvala Bogu rodila dečaka, zdravog, pravog i sve je super, ali ja sam sa njom krenula u tu priču Bachovih kapi, koje su meni mnogo pomogle da prihvatim taj poraz i da se vratim u neki emotivni balans. Ja nisam, izvini što te prekidam, ja nisam pre nego što smo ti ja razgovarale nikada čula za te kapi, Bachove kapi. Bachove kapi, da. Doktor Bach je ja sam posle završila i kurs za te Bachove kapi, doktor Bach je pre više od 100 godina ustanovio da su sve ljudske bolesti zapravo uzrokovane našim emotivnim, mentalnim, psihičkim disbalansima. A do tih disbalansa dolazimo zato što gubimo kontakt sa prirodom. I on je pronašao, on je inače doktor koji se potpuno okrenuo toj prirodnoj medicini i pronašao je biljne esencije koje su strašno usko povezane sa ljudskim emocijama. Definisao je nekih 39 ljudskih emocija i za svaku pronašao cvetnu esenciju. I to je jedna stvar koja je meni mnogo tada pomogla. Kažem ti, završila sam i kurs posle za to, jer sam u tome našla neki spas da lakše podnesem sve te strahove koji su se javili, misli koje su bile opsedavajući, ne znam, baš mi je bilo potrebno nešto prirodno da mi pomogne da emotivno sve to iznesem što je lakše moguće. Zanimljivo je to, čule ste, Bachove kapi, googlajte. Da, sad ima puno o tome, verujem da svako to može da nađe vrlo lako i da se informiše. Posle te prve vantelesne u Pragu, mi smo odlučili da nastavimo sa vantelesnim. I onda smo krenuli po klinikama u Srbiji. Ja mogu da nabrojim 5-6 gde smo bili, jer u to vreme, a verujem i danas, sve te klinike su ovde bile jako popularne. I Jevremova, i doktorka Goca Jovanović, i bili smo u Leskovcu, bili smo u Novom Sadu. Sva moguća mesta i svi mogući doktori za koje smo čuli, mi smo išli da čujemo mišljenje i da pokušamo tamo. I onda su nastavili da se nižu pokušaj za pokušajem. I neverovatno, ja sam imala 12 pokušaja vantelesne. Svaki se završavao, da, svaki se završavao identično. Znači mi odradimo postupak, dobiju jajnu ćeliju ili više jajnih ćelija, nikad nešto previše. Oplode jajnu ćeliju, odradimo transfer i ja posle 2 nedelje dobijem ciklus kao da ništa nismo radili. Svaki put je bilo apsolutno identično. Najnormalnije, iako uzimaš sve hormone, sve ti najnormalnije.
sve, da. E sad, u toku tih postupaka vantelesnih, ja stvarno ne znam da sam se sa suprugom ikada više svađala nego tada. To je za nas, to je jedna borba, kao hoćeš da sve bude u redu, ali toliko, ja smatram da je meni teško, teže nego njemu, on opet ima neke svoje borbe i mi smo stalno bili u nekom klinču. Verovatno od tih silnih hormona koje sam ja primala, ne znam, ali taj period je stvarno bio grozan za nas. A kako je, recimo, 12 vantelesnih, to uopšte nije mali broj, mislim, da si radila jednu godišnje, mislim, to je 12 godina. Kako si ti svaki put, koji si ti drive imala da svaki put, idem ja ponovo. Šta je bilo to što te je tako... Vanja, moja želja da se ostvarim kao majka je bila toliko velika da ja sam jedva čekala sledeći pokušaj. Ja sam jedva čekala, mene je nerviralo što moram da pravim 6 meseci pauzu. Kad ne uspe, ja sam jedva čekala kad ću moći ponovo. Ja sam stalno bila u toj priči, stalno sam razmišljala o tome. Ja kažem, ja sam stvarno tih 12 godina probudim se ujutru i uveče odem da spavam sa istom mišljom. Da ja želim da budem majka, da želim da ostanem trudna. I ja stvarno kažem da žene koje kroz to nisu prošle, ne 12 puta, nego koliko god, 1, 2, 5, one žene koje kroz to nisu prošle ne znaju koliko su srećne kad im se prirodno desi trudnoća. Jer meni na kraju kad je jedan doktor objasnio šta sve treba da se poklopi, ne znam, da žlezda u mozgu ispusti hormon baš u tom trenutku kad se folikul puca, tad baš treba da imaš mislim, ostati prirodno trudan za mene je tad bilo nemoguća misija. Da. I ja sam imala strašnu želju i nije mi bio problem da idem na 100 vantelesnih, ako treba, idem na 100 vantelesnih. A potvrdu sam uvek dobijala od doktora, jer gde god da smo otišli i odneli naše rezultate, nama su svi rekli, znate šta, vi jedino vantelesno možete da dobijete dete i to je to. Da, znači svi su se složili sa onim prvim doktorom da vi ne možete da ostanete prirodno zbog tvojih jajovoda, jel? Tako je, i suprugovog lošeg spermograma. Znači, nama su se sa obe strane poklopili, da kažem, problemi koji nisu mogli da se reše i jedini način je bio da odemo na vantelesno. A reci mi, da li je za tih 12 godina, da li imaš onako utisak sad iz ove perspektive da su možda neki drugi delovi tvog života ispaštali? Ne mislim samo na odnos sa suprugom, recimo, ne znam, socijalni život, recimo, odmori, da si bukvalno bila preokupirana samo time. U suštini, ono što sada mogu da kažem da jeste ispaštalo, to neko momenti da mi negde odputujemo, da negde opušteno se uživamo, da se posvetimo jedan drugom. Eto, toga nije bilo kako bi trebalo da bude. Ali to sam ja shvatila tek posle 12. vantelesne. Možda da nisam imala toliko jaku želju i da nisam toliko uzastopno pokušavala, da se pitao samo moj suprug, verovatno mi ne bi imali toliko pokušaja, jer je on nekako u odnosu na mene mnogo u svemu tome bio staloženiji. A ja sam bila, evo, prolaze godine, evo, opet nisam, pa kako ću, evo, sad imam toliko godina. Stalno sam bila u nekim kalkulacijama da mi prolazi voz. Kasno je, ja ne mogu, ako sad ne bude, pa neću sa 40, pa stalno sam bila u tom nekom opterećenju. Ali to što se tiče socijalne strane života, ja sam zapravo živela potpuno normalno, naravno, ali sam i od svemu tome pričala baš otvoreno. Svi ljudi u mom okruženju su znali kroz šta ja prolazim. Jer ja nikada to nisam htela da krijem. Ja sam stvarno uvek svima otvoreno o tome pričala. I srela sam za tih 12 godina, dok smo radili tih 12 vantelesnih, mnogo parova koji prolaze kroz istu priču.
I mnogo različitih iskustava sam čula. Tako da, stvarno mislim da je to što ti sada radiš i što snimaš ovo jedna velika stvar, jer o tome mislim da se još uvek ne priča dovoljno, bez obzira što ja jesam, druge žene nekako, moje neko iskustvo sa drugim parovima nije bilo tako da su baš ljudi otvoreni da pričaju o tome. Nekako vole to da drže kao neku svoju intimu, da se za to ne zna. Iz raznih razloga. Ipak kod nas u društvu i dalje postoji taj, da kažem, deti iz epruvete i te neke priče koje su besmislene, jer danas mnogo parova, zaista mnogo parova ima problem da ostanu trudni i mnogo parova prolazi kroz ovu priču kroz koju sam i ja prošla. Pa ja se iskreno nadam da ćemo zajedno uspeti to da promenimo u nekoj bliskoj budućnosti, zato smo i tu. Da. I u svakom nastavi. slučaju mi smo pokušavajući iznova došli do Londona. Kako? Ova devojka koju sam ti pomenula, da sam sa njom prošla kroz tu priču Bachovih kapi, sasvim slučajno kad život hoće da namesti, ja sam se zaposlila u firmi gde je radio njen muž, zapravo bio je moj direktor, ne znajući da su njih dvoje muž i žena. I u nekom od razgovora došla sam na ideju, ajde da odemo i mi u London, jer možda mi imamo neki problem koji ovde nama ne mogu da ustanove. Čim mi toliko pokušavamo, ne ide. Ta klinika u Londonu se zove Zita West. Dr. George radi na toj klinici i mi smo otišli, prvi put smo otišli u London i bili smo tamo 5 dana, da nam uzmu krv, da urade sva ispitivanja koja su potrebna. I vratili smo se u Srbiju, onda su nam se oni javili i rekli su da možemo da radimo vantelesno i stavili su nas na 3-mesečni program pripreme za vantelesno. Oni su jako rigorozni po tom pitanju, njihov taj program za vantelesno ne uključuje samo hormone koje moraš da primiš, nego i razne suplemente, i ishrana, i treninzi, potpuno jedna promena načina života. I ja sam to kao prava štreberka vrlo ozbiljno shvatila, ja sam sve uradila što je moglo da se uradi. Čak, sećam se, drugarica jedna mi je rekla, kao, ma probaj ti malo i da meditiraš, ima tih nekih programa na internetu za meditaciju, pa malo da vizualizuješ to da si trudna i da imaš dete. Sve sam ja to radila tada. Da, ja isto. Da. I mi smo otišli u London 2017. Naravno, mislim, to sve do tog momenta je u vašem trošku bilo, tako? Sve, pa da. I ta vantelesna u Londonu je nas na kraju koštala između 25 i 30.000 eura. Sve ukupno. I drugi put kad smo otišli i kad smo trebali da uradimo vađenje jajnih ćelija, oplodnja, transfer i sve to, mi smo tamo proveli mesec dana. I London je skup da ti tamo budeš mesec dana, ali mi smo nekako stvarno uživali tih mesec dana. Otišli smo da to uradimo, otišli smo na najbolju kliniku za koju smo u tom momentu znali da je stvarno najbolja na svetu. Ta klinika čak sarađuje sa nekim američkim univerzitetom i nekim institutom koji se baš bavi tim ispitivanjima vezano za probleme oko trudnoće. Međutim, ispostavilo se da mi nismo imali neki sad problem kao ova devojka koju sam pomenula, oni su imali nešto baš identičan sastav gena, tkiva, nešto i onda je njen organizam prihvatao plod kao strano telo. Mi nismo to imali. A da li su, samo da te pitam, da li je ta klinika pomogla toj devojci? Da, ona je zahvaljujući, da, oni su nju stavili na poseban program i ona je stvarno, zahvaljujući njima, iznela sa suprugom sa kojim je htela, iznela zdravu trudnoću i sada imaju dečaka zdravog pravog i ono. Da, naravno, iz tog razloga si ti otišla tamo, da. Da, i mnogo drugih devojaka
posle nje je prošlo isto to i svima je vantelesno bilo uspešno. Znači u tom momentu kad ja odlazim u London, sve devojke pre mene koje su bile, vratile su se iz Londona trudne. Sve. Mi smo otišli i ja sam ponovo, kao i prvi put kad smo otišli u Prag, ja sam otišla puna entuzijazma i ja ostajem trudna. I to je to. Kad smo se vratili iz Londona. Recimo, da li je to bilo još jedno pitanje? Da li je to bilo nakon što si obišla već sve klinike u Srbiji? Da. Dobro. Kad smo se vratili iz Londona, imali smo one 2 nedelje čekanja i ja sam imala apsolutno sve moguće simptome koje sam mogla da nađem na internetu koji ukazuju na trudnoću. Ja sam sve to imala. Apsolutno sve jedan simptom. I ja sam, Vanja, bila ubeđena da sam trudna i na dan kad sam radila beta HCG, ja sam iskonstruisala film u glavi, ja idem, radim beta HCG, suprug je na poslu, mene stižu rezultati, ja idem kod njega na poslu i tamo ću da mu kažem. Kao na filmu, ja sam film u glavi napravila. Ja sam otišla, izvadila krv za betu, vratila se kući i počela se spremam, idem u grad, idem kod supruga da mu saopštim da sam trudna zvanično. I meni kad su, pošto je laboratorija slala rezultate meni i direktno klinici u Londonu, meni kad su stigli rezultati, na rezultatima je stajao broj koji ja nikada do tada nisam videla. A to je bilo 0,258 neki broj. I ja kad sam videla broj koji ja do sada nisam nikada videla posle... Ti si trudna. Da, ja sam trudna. Da. I ja se spremam, sva srećna, euforična i meni zvoni telefon, zovu mi iz Londona i kažu mi kao jako nam je žao, nije uspela vantelesna. I ja kažem ne, vi niste u pravu. Kao Danijela, kao stigli su nam nalazi iz laboratorije, vi ste jutros radili betu. Ja kažem da, ali ja sam trudna i meni je stigao taj nalaz. Ona žena je jedno, ja ne znam, ali sigurno jedno 15 minuta pokušavala meni da objasni da ja nisam trudna. Pritom to je komunikacija na engleskom koja je mnogo teška, ne znam ja engleski toliko dobro da sad baratam s tom terminologijom medicinskom. Čak i kad smo se pripremali za London, ja sam morala da angažujem ženu prevodioca koja je bila sa mnom, sve rezultate nam je prevela, pa smo imali online kolove sa klinikom, ona je sa mnom bila da budem sigurna da razumem i da im na pravi način govorim sve što me pitaju. Baš sam se potrudila oko svega toga. I kad sam ja na kraju, kad me ta sestra iz Londona ubedila da ja nisam trudna, ja sam, Vanja, ostala bez glasa. Ja nisam mogla da progovorim. To je za mene takav šok bio. Ja sam sela i počela da plačem i nisam mogla ni supruga da pozovem. To mi je bilo u odnosu na Prag 1.000.000 puta teže. Kako da ne? Ne ponovo. Pritom svih tih godina, koliko godina jedno za drugim, to je 12 godina. 12 i onda dođeš na nešto što opet to je to, oni mogu da reše moj problem, svima je do sad uspelo, pa što ne bi meni. I onda vidiš tako neki broj, što ti kažeš beta, mislim ja razumem jer meni je bilo 0,65 i ja sam, šta je ovo? To je nešto. Tako da te razumem u potpunosti. I kako si se nakon tog strašnog šoka, kako si opet nekako došla sebi? Trebalo mi je mnogo vremena. Meni je tada to toliko bilo teško. Ja i sad kad se setim tog šoka, nekako kao da mi se vrati sve to u meni. Baš mi je trebalo puno vremena. Ali tada sam negde sama sa sobom shvatila da ja i suprug 12 godina se samo time bavimo. Ja samo o tome pričam, ja samo o tome mislim, samo se svađam sa njim zbog toga, samo nešto pozajmljujemo pare, skupljamo pare, vraćamo da bi išli na vantelesnu iznova i nema života. Mi smo u braku i svih tih 12 godina braka koliko smo živeli zajedno, mi smo samo u tome. I to je mene u tom momentu tako preplavilo i ja sam rekla suprugu,
ja nikada neću odustati od toga da imam dete, jer, znaš, mnogo ljudi ti tada kaže, znaš, ali kad odustaneš, onda se desi. Ma kakvi, Da. to je za mene bilo nepojmljivo. Kako da odustanem? Ili ono, ma nemoj da razmišljaš, opusti se, ne razmišljaj. Te rečenice su me strašno nervirale, zato što kako da se opustiš kad je, ja sam svima rekla, ljudi, meni jedno da neko izvadi mozak iz glave, da ga nemam, pa da ne razmišljam. Ne može, to je sve u organizmu, u telu, ono radi, samo o tome misliš. Ma da. Ali taj Znam. London i taj neuspeh u Londonu me je doveo do toga da sam rekla, ok, sad jednostavno i ja moram malo da napravim pauzu, jer ja sam se osjećala kao da ću da se razbolim od svih tih hormona. Ja to više nisam mogla da podnesem. Bockanje, meri vreme, vodi računa o ovome, vodi onome. Previše mi je bilo svega. Preplavilo me sve to i rekla sam, ok, sad moramo stvarno da napravimo pauzu. I suprug je naravno složio se. I mi smo Znači, tako... to je vama bio poslednji pokušaj vantelesni, je li tako? Poslednji pokušaj. Mi posle toga, uopšte, ja sam negde znala da ću da nastavim, ali nisam uopšte htjela da definišem kada, gde, šta. Ja sam čak mojim prijateljicama, drugaricama, sestri, svima iz mog okruženja rekla, ja znam da ću ja ponovo nešto da radim. I ja znam da ću ja da ostanem trudna. Kako, ne znam. Nemam pojma, ne znam šta ću dalje da radim, ali znam da ću da ostanem trudna i to je to. Ja sam inače... Ja sam sad u tom stadiju. Znači, bukvalno to što ti sad meni govoriš, ja sam sad tu. Ja sad isto sebi govorim, ja znam da ću nešto da radim ponovo, ići ću na donaciju, ali ne znam još tačno ni gde, ni kad. Ali ja znam da ću ja to da radim. Da. I to je mnogo bitan po meni. Ta naša snaga i ta naša upornost je mnogo važna. Ja sam za tih 12 godina, Vanja, upoznala toliko parova i stvarno mogu da ti kažem da ne postoji par koji nije uspeo na ovaj ili onaj način. Znači, svako ko je bio uporan i nije odustao, ali ne kao... Mislim, ti znaš verovatno iza priče ljudi kao odustanu, kao ok, ništa, ajde idemo na usvajanje deteta pa im se desi. Svakome se na neki način desi. Da. Da li misliš da se to desi svakome u pravo vreme? Apsolutno. Da li misliš da se tebi desilo to u pravo vreme? Apsolutno. Ja sam, ali to čovjek shvati posle. To ne možeš ti da misliš da li je sad pravo vreme. Da li sam ja stvarno spremna? Naravno, ja sam mislila da sam ja tih 12 godina u svakom momentu bila spremna. Ali sada kad se vratim unazad, meni se moja trudnoća desila kad sam zaista istinski bila za to spremna. Na to ćemo da se vratimo kasnije. Važi. Ajde da mi sad spomenemo Čikamiću. Da. Jednog dana, a inače za tih 12 godina, evo samo moram kratko da ti još ovo kažem. Dobro. Suprug je došao s posla, znači to je u tih 12 godina negde na pola tog puta. Na pola puta suprug je došao s posla i kaže, znaš šta sam sanjao noćas? Da imamo bebu, dečak je, i zove se Pavle. I ja sam kao na poslu, a ti si sa njim kući. Kao meni je taj san kao bio tako stvaran. Ja kažem, taj moment smo imali i nikad ga nismo više pomenuli. Nikad. To je bio taj njegov san i to je to. Posle Londona, znači nama je London bio na leto i negde početkom 2018. godine suprug moj dolazi s posla i kaže, upoznao sam kao, u stvari imamo mi našeg zubara, kao Miša pričao mi je kao za nekog travara, kao pa hoću da odem kod njega nekim potpuno 10. povodom. Više se ni ne sećam koji povodom je moj suprug otišao kod njega. Kolesterol, čini mi se. Kolesterol.
I on je otišao kod Čikamiće i vraća se i kaže, kao, znaš kakav čudan lik, kao, ali je fenomenalan. Ja sedao sa njim, pričao i o ovom našem problemu, i on mi kaže, aj dođite, kao, vas dvoje zajedno i ponesete rezultate. Pa Vanja, ja u tom trenutku imamo 3 registratora rezultata, šta da mu ponesem? Ja sam otišla sa ta 3 registratora kod njega. I kad smo seli sa njim da pričamo, ja sam tako bila onako vrlo skeptična. Još jedna stvar, ali ajde da, kad si već čuo, ajde da probamo. I to. Da. I on je jedini, on je travar, doktor, čovek, ne znam ni kako da ga nazovem, jer je on sve to u jednom, uzeo i svaki rezultat listao. Meni je anti-Millerov hormon svih tih 12 godina bio 0,1. Što je neki kao pokazatelj. Ništa. Jajne ćelije ništa. I on gleda, to je trajalo. On je svaki papir pogledao. Ja nisam mogla da verujem da mi kod doktora na klinikama koje se time bave, niko se toliko nije udubio u te analize. On se bukvalno udubio i krenuo to da lista gleda i kaže on meni, imam ja kao preparate kao i za supruga i za mene, sad ću ja to vama da dam, vi to koristite, objasnio nam kako da koristimo. Kad krenete na leto na odmor, nemojte kao to da više nosite sa sobom i da se opterećujete tim, idite na odmor, opustite se, uživajte, pa tamo negde na jesen za 3 meseca da mi javiš da si trudna. Ja ga gledam, bože... Šta ovaj čovjek priča, jel? Ja sam ga gledala kao, o čemu ovaj čovjek priča. Ali naravno, šta ćeš sad? Otišla sam, dao mi je to, sad ću ja to da koristim. I koristila sam ja to. Iskreno nisam ja bila nešto sad, to imaš posle doručka, posle ručka, posle večere, 2, ne znam više neki uputstvo kako se to koristi. Nisam ja baš bila potpuno posvećena tome, ali sam koristila. I kad smo otišli na odmor, stvarno nismo nosili i negde kako je bilo, ne znam, imali smo neku svadbu na jesen. Ja mislim, kad sam vraćala film unazad, da smo mi u stvari zatrudnili posle te svadbe. Jer mi smo na toj svadbi se opustili, popili, ja kažem, rekla sam ti, mislim da smo... To je ona 1-2 čašice vina. To, ili malo više. Ček, taj deo, to ćemo na kraju da pričamo. Okay, ajde da čujemo mi, rekla si mi da ste išli po manastirima. Ajde o tome da pričaš. Da. Pa, ja verujem da mnoge žene koje su u problemu koji imamo i nas dve, pre ili kasnije traže spas i u veri. Ja sam vernik. I meni je taj moment negde više bio potreban kao neki moj unutrašnji mir. Da se nosim sa svim tim sve te godine. I mi smo išli, ali zaista, to je nebrojeno manastira. Znači, mi smo obišli svaki manastir, to i dan danas radimo. Ja volim da odem i da posećujem manastire, ali svaki manastir za koji smo čuli da čitaju molitve parovima koji žele da ostanu trudni, mi smo tamo išli. Išli smo i da nam čitaju molitve, išli smo i ovako. Mnogo manastira. Ne znam, na primjer, manastir Sisevac, Sveti Siso, na svojoj, pored sebe, na ikoni Svetog Sisoja, on pored sebe ima kolevku sa bebom. Išli smo tamo. To je jedini, rekao. Da. To je jedini. Da. Išli smo tamo, išli smo u Kovilovo, u Crnoj Gori ima manastir iznad Herceg Novog, to je ženski manastir gdje imaju ikonu Presvete Bogorodice i kažu da kad se čita ta njena molitva da isto pomaže parovima da ostaju trudni. Išli smo na Podostrog i
Slala sam pismo Svetoj Gori, obratila sam im se za pomoć, poslali su mi grožđe sa Svete Gore koje pomaže isto parovima i kad se koristi to grožđe moraš da ispoštuješ post, moraš da ispoštuješ sve te stvari, oni ti tačno kažu šta sve moraš da radiš. Ja sam sve to radila. Čak mi je moja jako dobra drugarica, njena rođaka je imala tkaninu jednu koja joj je data da njoj pomogne da ostane trudna i ona je uz svoju veru i zahvaljujući toj tkanini, tom platnu koje je bilo osvešćeno, ostala trudna i ja sam dobila, i ja i još nekoliko žena smo od nje dobili parče te tkanine koje treba da nosiš u sebe i to sam radila i to sam nosila. Što se tiče te strane vere, mi smo toliko toga radili, sve što smo mogli da čujemo, vezano za manastire, za molitve, kažem ti, obratila sam se i Svetoj Gori, išli smo pod Ostrog, apsolutno sve. Svugdje gde smo mogli da idemo, mi smo otišli, ali, pošto imamo babe i dede, a oni su, iz tog vremena kada je ta naša narodna medicina bila jako popularna, oni su imali isto momente, ima tu jedan čovek, on saliva stravu, pa eto kažu da pomaže, svi idu kod njega, išao i ostali su trudni, dobili dete, išao. Šta ćeš, naravno? Išla sam. Vanja. Ali ja moram da ti kažem, znači, ja sam te stvari naravno radila sa ogromnom verom i željom da se ostvarim kao majka i da ostanem trudna. Ali ovu priču moram da ti izpričam. Znači, ja sam išla da mi saliva stravu i da mi nešto podiže želudac, stomak nešto i to se sad radi sa nekim čaša pa para nešto ispod čaše, ali kad se to završi, onda te umotaju tu sa, više se ne sjećam, nešto se stavlja ispod, neka majica, nešto se stavlja ispod, pa onda selotejpom sve to se umotava i to moraš da nosiš, ne sjećam se tačno, ali čini mi se 3 nedelje. Leto, nosila sam to. Leto, Vanja, ne smiješ da se tuširaš tu. To se meni upalilo, potparilo. Ja sam ispod toga rane imala, ali ja sam to nosila. Wow. Onda smo otišli kod mojih, pa kaže meni tata, znaš, oni su nama stvarno i suprugovi roditelji, moji roditelji, bili takva podrška i znaš, i njihova želja je bila ogromna da mi dobijemo dete. I kad ti oni nešto predlože, ne možeš da im kažeš, ma daj. Iako u suštini ti znaš, ma daj. Ali kad ti oni predlože, ja sam morala da odem. Onda moj tata ima tamo u jednom selu neka baba, ona ne znam šta radi, pa ako hoćeš, ja kažem hoću. Pa sam išla tamo i kod te babe. Mislim, mi smo stvarno radili sve što smo čuli. Ja sam na kraju rekla, ljudi, molim vas, nemojte više ništa da mi predlažete, ja ne mogu više ništa da radim. Znaš, jer kad ti neko nešto kaže, ne možeš da ne probaš, kao, ajde, znaš, da probam. O, Bože, dragi. Da, Ti si pobednik. Sve. Stvarno smo sve radili. Stvarno smo sve probali, stvarno smo svugde bili, i ja mislim da je negde kombinacija svega toga i na kraju Božja volja, jer to kad, ja stvarno mislim da je to Božji dar i Božja volja i desi se onda kad si za to spreman. Meni je splet svih tih tako okolnosti i ovo što sam sa Čikamićom radila i to kako je on rekao, javit ćeš mi za par mjeseci da si trudna, baš u to vreme kad se to dešavalo, ja o tom uopšte nisam razmišljala jer sam bila na poslu u haosu i spremala sam se, imala sam neko putovanje, išla sam u Kinu,
Provela sam mesec dana u Kini, tamo smo leteli avionima, vozili se maglovom, vukljali kofere preteške jer nemaš svugde pokretne stepenice. Znači ja sam tih meseci radila sve što bi ti inače da si trudna rekli ni slučajno ne i da radiš. A ja sam, ne znajući naravno da sam trudna, radila sve to i primetila sam nema meni ciklusa, ali šta, to je sad gotovo, ja sam u menopauzi, to je to, kraj, polako. Da. I koliko ti imaš godina u tom momentu? Ja tada imam 41, a sa 42 sam se porodila. Znači to je bila 2018, kraj 2018, ja se porodila 2019. Dobro. I vi u Kini? I pošto bila sam u Kini, vratila se i nema ciklusa, nema i ja odim kod mog doktora i kažem mu, reku, mislim da je počela menopauza, ja ne dobijam i on mene pogleda i kaže, ajde ti uradi test. Ja kažem, doktore, kakav test? Vi znate da ja nisam trudna. A Vanja, ja u tom momentu, ja ne mogu više psihički da podnesem da radim test. I da ne mogu da dozvolim mrvicu nade i ponovnog razočarenja. Nema šanse. Ja njemu kažem, doktore, kakav test? Vi znate da nisam trudna, nismo radili vantelesnu, nemojte me molim vas sa test. Kažem, uradi test pa da nastavimo dalje s ispitivanjima. Ja dođem kući i kažem suprugu da mi je rekao da radim test i da ja neću da radim test. Kaže meni suprug, slušaj, radila se svašta, šta te košta da uradiš test? Ja kažem, neću. Šta ima da radim test? Nisam trudna i neću. I to je na tome ostalo. Ja stvarno nisam odmah uradila test, prošlo neko vreme i ajde kao ja i dalje ne dobijam, treba da nastavim sa tim analizama, odakle znam, razumeš da mi se nešto sad ne komplikuje. Ja sam kupila test u apoteci, uradila ga i uopšte ga nisam gledala. Ja sam po kući, nešto sama sam bila kući, vrtela se tamo vamo, kuvala ručak, ne znam nija što sam radila i ušla u kupatilo, i vidim 2 crtice. Ja kao, otkud sad ove 2 crtice? I pozovem moju sestru. Ja sam njoj ovako rekla, Gago, ajde, molim te, dođi kod mene, ja imam neki ginekološki problem koji se manifestuje kao trudnoća, ali ja nisam trudna, znaš da nisam trudna, ne znam šta je, uopšte mi nije jasno. I ona dođe i kaže, pa idi uradi betu, šta te košta, ajde kad, ja kažem, Dragana, šta imam da radim betu, nisam trudna, bre, znaš da nisam trudna. Nema šanse, ma da. I ja odem, uradim betu, beta pozitivno. Ja odem kod doktora na pregled, ja sam već bila 4. mesec. Ja nisam imala srce se čuje, sve, full. I nikakve simptome, ništa. Ništa, kažem ti, ja sam mislila da sam u menopauzi. Vanja, veruj, znači, ja sam bila trudna, ja sam se toliko dobro osjećala, bolje nego čini mi se ikad u životu. Ja sam bila u takvom psihičkom stanju da ja nisam i dalje verovala da sam trudna. Uopšte. Znači, meni čak kad sam uradila betu i bila je pozitivna i kad sam otišla kod doktora i uradio ultrazvuk i kaže, Danijela, vi ste trudni, čuje se srce. Ja sam mu rekla, doktore, vi ste budala. Ja sam bila ubeđena da ja u stvari imam neki problem koji se manifestuje kao trudnoća. Ali stvarno ja nisam verovala da sam trudna. Meni je to bilo, nije to 2 godine borbe, nego 12. I 12 godina u temi da mi ne možemo prirodno da ostanemo trudni, da mi moramo da idemo na vantelesnu, da mi imamo takav problem da to prirodno ne može da se desi. I sad odjednom ja sam trudna. O čemu pričate? Pa to je nemoguće. Ja u glavi nisam mogla to da prihvatim uopšte. Kako da ne? Wow. I celu trudnoću sam ja, što kažu, štipkala sebe, je li ovo moguće? Je li ovo istina? Ja sam se porodila 1. jula, 10 dana do predporođaja sam radila. Ovolika sam bila, kao tank sam bila, vozila, idem na posao. Znači, kao mečka sam se kretala, ali ja sam se tako dobro osjećala da je meni sve bilo lagano. Mene su oterali s posla, stvarno su mi rekli, molim te, nemoj više da dolaziš. Ja sam otvorila bila porodilište, pa sam morala. Kad uđeš
deveti mesec, kad uđeš u 9. moraš da otvoriš. Ali ja sam nastavila da radim i probila sam termin. I od momenta kad sam prestala da radim, posle 10 dana sam se porodila. Znači, radila sam do 20. juna, 1. jula sam se porodila. Kažem, I imala vi sam ste trudnoću. onaj san što si spomenula. Da. Kad sam se porodila, suprug i ja naravno, dečak je bio, i nijednog trenutka nismo pričali o imenu. Nijednog. Mi smo znali, oboje smo prećutno znali da je on Pavle. I oboje smo pamtili taj njegov san koji se desio mnogo, mnogo godina ranije. Wow. Tako I da. jesi se javila Čikamići? Da, sa Čikamićom sam u kontaktu i dalje. Da. I to je stvarno bilo kad je on tebi rekao javit ćeš mi se za 3 mjeseca da se trudniš. To je stvarno bilo tada. Znaš kako, ja sam zahvalna njemu, zahvalna sam i ovim babama i dedama što su mi podizali i lepili to. I molitve naše su pomogle i to je, ja stvarno verujem, kombinacija svega. Znaš, mi smo otišli posle toga sa Pavlom u taj manastir u Crnoj Gori, kad smo bili na odmoru, i monahinja nas je, rekli smo, dobili smo Pavla, čitali smo ovde molitvu, i ona je pitala da li ona može da to pripiše, da je to zapravo zasluga, ne znam kako da se izrazim, zasluga te molitve. Ja sam rekla, znate šta, mi smo na toliko mesta bili i na toliko mesta su nam čitali molitvu i toliko svetaca smo posetili sa istom tom molitvom, da kažem, da ja ne mogu da budem sigurna da je to samo ovde. Ja mislim da je to zasluga svega. Da je sve to nama negde pomoglo. I šta je monahinja rekla na to? Pa rekla je, hvala vam što ste mi rekli, jer onda zaista ne treba mi da uzimamo to samo na sebe, to je ipak, ne znamo šta je tu najviše pomoglo. Wow. Ali je trajala godina i desi mi se i dan danas, Pavle sada ima 5,5, desi mi se i dan danas da ga pogledam i posebno ovih dana od one moje i tvoje priče kad sam malo evocirala sećanja, znaš, i šta smo sve radili. Ja sam mnogo toga zaboravi čovjek, ne pričaš o tome svaki dan. Ponovo sam uhvatila sebe, pogledam ga i pomislim, je li on stvarno tu? Ja se stvarno desio. I hvala Bogu jeste. Hvala Bogu jeste. Da li misliš da je ceo taj proces, taj decenija, bukvalno 1/3 života, možeš reći, da je to nekako ostavilo traga na tebe? Da li misliš da si nekako možda emotivnija ili da brže planeš, recimo, ili bilo šta? Pa ne znam sada da li je ostavilo traga, znaš kako, ono što zasigurno jeste po pitanju zdravlja, jer svi ti hormoni koje sam primala tih 12 puta, ti u Londonu su bili prejaki, baš su onako bile neke doze velike. Ženski organizam se nikada ne očisti od toga. I sve to što sam radila dovelo je do toga da ja uđem prevremeno u perimenopauzu. Trag neki je ostao. Meni ne mentalno i ne emotivno, jer sam se ostvarila kao majka. I to je, ja volim da kažem, to je moj najveći i najuspešniji projekat. Ali definitivno da žene kada primaju te hormone ostaje nešto u organizmu. Ja sam jedno vreme koristila cikloproginovu da bi imala redovne cikluse, zapravo ne jedno vreme, nego 2,5 godine, a onda mi je doktorka rekla, Danijela, ti si previše hormona primila u toku tih vantelesnih, ti ne smeš zbog drugih zdravstvenih problema koje mogu da se jave, da koristiš toliko te hormone koji regulišu ciklus.
I onda kako sam prestala sa tim hormonima, prestao je ciklus. I onda sad imam te razne stvari, jer ja sam sad u toj fazi te perimenopauze, koja se svakako desila ranije nego što bi se, da nisam prošla sve ovo što sam prošla. Ali ovako što se tiče nekih drugih stvari, osjetljivija sam na decu. Kad vidim trudnicu, ja ne znam, to je poseban neki osjećaj. A reci mi rekla si da ste se tih 12 godina ste se ti i suprug dosta svađali zbog svih tih hormona i svega. Da li je to sad konačno nestalo i sad ste se Svađamo se i danas, sada nismo. Pa jeste, naravno, mislim, kad dođe dete, sve bude drugačije. Prvih godinu dana je bilo jako teško, jer sam ja htjela da dojim. Moja čvrsta odluka je bila da ću ja svoje dete da dojim, iako nemam grudi koje mogu da obezbede dovoljno mleka, ali ja sam toliko forsirala sebe, forsirala da dojim dete i da mu ne dajem dohranu, da sam se prvih godinu dana stvarno mučila. Baš sam se mučila i bilo je teško i mnogo lepo i teško. I nisam spavala. Tih prvih godinu dana stvarno nisam spavala. Ali nekako kad dođe dete, odnos bude stabilniji. Nekako drugačiji, lepši na neki način, upotpuniji, ne znam. Meni uvek, imala sam strašno izražen moment na poslu. Jer ja sam okružena ljudima i radim sa ljudima i stalno sam na sastancima, na nekim ručkovima, večerama, konferencijama i uvek pre ili kasnije sa tim ljudima dođeš do te teme porodice. I onda kad kaže imam 2 dece, imam 3, imam 1, a ja nemam dece, još uvek, meni je taj moment bio uvek nekako težak, jer ja se nekako nisam osjećala kao kompletna osoba. Kao da mi je falilo to. Tog dela se vidiš nismo ni dotakle, nismo stigli, jer ti imaš toliko toga da kažeš. Ne samo na poslu, i inače kako si reagovala na okruženje kada ti neke, recimo, drugarice, poznanice kažu, ja sam trudna, rodiću, evo. To iskreno ću ti reći, iako nije baš pohvalno uopšte. Ja sam posle nekog vremena, to nije krenulo u početku, ali posle x pokušaja, počela da budem zavidna. I kad čujem da je neko trudan ili da je dobio dete, ja imam tu reakciju koja se očekuje. Jao, super, ali u sebi pomislim, eto i oni, a ja. I baš sam nekako, nisam bila srećna što se tako osjećam, to mi je nekako kao neki greh onako bio. I to sam čak i suprugu rekla, ja se kao radujem, odemo da vidimo bebu, ja se kao radujem, a ja u stvari se ne radujem. To nije iskreno, nego ja glumim da mi je drago. I to je mnogo ružan osjećaj. Baš ružan. Ja mislim da se mnogo žena tako osjećaju i u razgovorima do sad sa nekim ženicama isto su to govorili. Ja mislim da to nije ništa, ne mogu da kažem da je to greh ili nešto, ali jednostavno kad ti nešto toliko želiš, a ljudi oko tebe se ostvaruju, svaki dan ti dešava se da imaš kad ću ja. A srećan si ti zbog njih, ali što ti kažeš, nije to to. Da, nije to. Sad naravno više nemam to, hvala Bogu, sad to je prošlo. I sad nekako kad vidim trudnicu, sva se naježi. Ja sam imala strašnu želju da rodim još jedno dete, baš sam nekako želela da rodim još jedno dete, ali eto, Božja volja je ovako. U stvari ne znam, možda
Ja uvek ostavljam ono neki mrvicu neku nade. Ali imam taj moment, ono, kad vidim trudnicu da se baš razneži. Baš. A posebno kad vidim malu bebu u kolicima, baš. Moj Pavle je sad već veliki dečak. I on je stvarno moj Božji dar. Stvarno. Ja mislim da ta deca koja se rode, čak i u kasnim godinama, to smo i mnogi rekli, kad dobijemo decu u nekim kasnim godinama, ta deca su drugačiji. I jest. Da. Jest. To sam i ja čula isto, iskreno. Da. I upoznala sam žene koje su sa 50, ja sam sa 42 rodila, ali upoznala sam žene koje su sa 50 prvi put rodile. Wow. Da. To je neverovatno, stvarno. Da. Ali eto, sve je moguće. Ne znam šta da kažem, Danijela, tvoja priča je wow. Eto, to je moj komentar na tvoju priču. Stvarno, šta si sve prošla, sve si probala, čula ste žene, mislim, sve moguće, travare, babe, dede po selima, manastire, vantelesne, ovde kod nas u inostranstvu, svuda, i ništa nije uspelo i na kraju, eto, čudo. Božja volja. Božja volja, baš tako. Fenomenalna priča. Pa evo za kraj, šta želiš da poručiš ženama koje se i dalje bore ili koje možda planiraju da krenu u proces vantelesne? Prvo da pričaju o tome otvoreno, jer toga se niko ne treba ni da se stidi, niti da krije, jer je mnogo lakše kada podelimo tu muku sa okruženjem. Mnogo je lakše. Drugo, da budu uporne u smislu da pokušavaju šta god da im se nametne kao prilika da probaju. Jer nikad ne znamo šta je to što zapravo može da nam pomogne, ali da negde uvek imamo na pameti da se to stvarno desi onda kad smo za to iskreno i apsolutno spremni. Baš tako. Da. Imamo sad mi još jedno pitanje. Eto, tad sam htjela da završimo, ali sad mi je ovo palo na pamet. Kad si ti saznala da si u 4. mesecu trudnoće, reci mi kako su odreagovali vaše porodice? Tvoje i njegove strane. Taj moment još i završavamo. Verovali ili ne, ja sam to saznala kad suprug nije bio kući. Bio je kod njegovih roditelja u Prijepolju. I ja sam ga pozvala i ja sam mu to rekla kao da mu govorim, kupi hleb u povratku. Ja sam to tako njemu rekla. Ja sam potpuno bila izgubljena, zbunjena. A on je rekao, pa super. On je isto odreagovao kao da je to jedna najnormalnija stvar. Mi nismo imali, znaš, ne možeš ti euforiju veštački da napraviš. On kaže, evo sad da pričaš sa njim, on bi ti rekao, ja sam znao, meni je to sasvim bilo normalno. Sve te godine on bio u stvari mnogo staloženiji u tome. Valjda muškarci jesu takvi u odnosu na žene. On je znao da će se to desiti. Znaš, sada pričaš s njim, on bi ti rekao, ja sam znao da ćemo mi da imamo dete. Ali najopuštenije. A ja sam znala da ću dobiti dete, ali na potpuno neki drugačiji način. Ja sam znala da ću ja da nastavim time da se bavim. Ja sam znala da ću ja ostati trudna. Kao što si ti rekla, ne znam kako, ne znam kad, ne znam šta ću da radim. I ja sam to znala, ali nisam bila tako smirena kao on. On je znao i on je tako kao u nekom miru živao i čekao da se to desi. A ja sam stalno nešto htela. I nismo imali sad tu neku euforiju. To je jedna ogromna sreća. Osjećaš ti ogromnu sreću. Ali ja iskreno nisam mogla da prihvatim u svojoj glavi da sam ja trudna. To je meni toliko bilo neverovatno. Da
ne može to rečima da se objasni. Znači, ja sam gledala svoj stomak i dalje mozak ne može da isprocesuira da sam trudna. Neverovatno. A I roditelji... svi 9 meseci ti nisi imala neke mučnine, nešto, ne znam, ništa. Ništa. Neverovatno. Apsolutno ništa. Kažem ti, iznela sam trudnoću kao da imam 20 godina. Wow. Svaka čast. Roditelji su bili presrećni, naravno, ali znaš ono kako roditelji, oni uvek imaju neku strepnju i strah, znaš, ne smemo ni da se radujemo dok sve da prođe. Treba da se porodi, da porođe i prođe dobro, znaš. Onda kad sam se rodila, bilo je slavlje. Da, super. Da. Stvarno, ne znam, fenomenalna priča, stvarno, žene, čule ste, znači najbitnije je nikada ne odustajati, je li tako? Tako je. Samo strašno. Kad god se osjećate loše, vi pogledajte ovu epizodu. I nema šanse da se ne vratite u vaše normalno stanje. Tako da, eto, ne znam, Danijela, hvala ti puno. Hvala tebi što sam imala priliku sa tobom da ispričam ovo još jednom i što će možda neke žene imati priliku da čuju i iskreno se nadam da će možda nekome da pomogne. Hoćete, kako da ne, sigurno, 100%. Ja sam ubeđena u to. Hvala ti puno, Danijela. Hvala tebi, Vanja. Drage žene, čule ste sve, čule ste šta su Bachove kapi, čule ste nešto o travaru čikamići, čule ste gde je Danijela sve bila i šta je radila i stvarno svaka čast na istrajnosti, na upornosti i ona nam je živi dokaz da nikada ne trebamo da odustajemo. I još jedna stvar za kraj, nemojte zaboravite da me pratite, moćistinitihpriča.com, moj web sajt, tu možete da nađete sve informacije o podcastu, linkove za socijalne medije, za YouTube i sve ostalo. I ne zaboravite naravno da delite i najbitnije javite se, jer dok god vi pričate, ovaj podcast će da traje. Ako vi ne budete pričale, šta ću ja onda da emitujem? Tako da javite se i to je to za danas. Jedna divna i super pozitivna priča. Hvala još jednom, Danijela. Ćao. Ćao.